Zdravo ljudi, moje ime je Andrej Mihilović i dobrodošli u 24. epizodu Halogenid podcasta, prvog fotografskog podcasta u našem regionu i ovo je posljednja epizoda u ovoj godini. Sljedeće je 1. januara novogodišnja epizoda, to da kažem, odmah da vam kažem da iščekujete da će biti zanimljivo. A ako vam ovo nije prva epizoda koju gledate, obavezno se subscribeujte, jer čak pa sad ću isto koji svi youtuberi i podcasteri, 54% vas nije subscribeovano, a redovno gleda epizode, tako da subscribeujte se, lupite zvonce kako ne bi propustili kada izađe nova epizoda, to nam onako dosta znači i pravi nam je vetar u leđa. A moj današnji gost je Danilo Redenković, većini poznat kao Trash Turizam. On je turistički vodič, pisac, ali i dokumentarni fotograf. Za sebe kaže da ne bi baš sebe nazvao fotografom, ali s obzirom da je dokumentovao većinu ovog grada i njegove kulture, ja slobodno mogu da kažem da on stvarno to jeste. On je odrastao na ulicama Beograda, negujući uličnu kulturu, beogradsku rap muziku i uvek je bio alternativa. Pre dve godine započinje stranicu na Instagramu pod nazivom Trash Turizam kao bunt na promovisanje svega lepog i popularnog. Kroz svaki post nam otkriva deo po deo Beograda, kako beogradskih naselja, tako i nekih kultnih kafana, prodavnica, fast foodova, pa i rap albuma. I sve ono što je, da kažemo, oblikovalo ljude koji su odrastali u Beogradu. Svaka reportaža je pokrivana kroz jedan set dokumentarnih fotografija i opširan tekst gde nam daje nam neki svoj lični ugao gledanja. Kaže da kada se sprema da ide u reportažu, ne može baš da bude ono sav happy, da kažem, srećan, da je normalno, već mora da se ubaci u taj neki mrak kako bi uspeo da dočara ulicu baš onakvom kakva ona jeste. Polovinom 2023. godine izbacio je knjigu koja je, da kažem, zbirka tih reportaža i ona je pod nazivom Trash Turizam, alternativni vodič kroz Beograd, tako da uživajte u ovoj priči. Danilo, dobrodošao u podcast. Hvala ti puno što se odazvao mom pozivu. Bolje se našao. Za početak, volio bi da mi se predstaviš. Ko je Danilo i šta je Trash Turizam? Pa, ja sam Danilo Radenković. Po profesiji sam turistički radnik, ali Trash Turizam kao ideja je nastao spontano. Znači, to je u periodu, pa evo sad će dve godine otprilike, Trash Turizma. Da, od januara 22. Tako je, od januara 22. Znači, sa nekim manjim prekidima, ali da kažemo dve godine, i kao što sam rekao, znači to je nastalo spontano, ideja nekada neku svoju ljubav prema fotografiji i prema pisanoj reči ukombinujem u jedno, s tim da sam, kao što sam rekao, znači turistički vodič, želeo da imam taj neki aspekt kod sebe, da prikazujem nešto novo, neviđeno, ali opet došao sam u situaciju da postavim sebi pitanje kao pa šta ljudi žele, kao šta ljudi žele da vide, znaš, da li žele da vide sve ono što je opšte poznato u Beogradu i nadam se u okolini kad budem krenuo da prikazujem okolinu, ili kao žele već nešto ustaljeno, da slikam Kalemegdan, da slikam Hram Svetog Save. I onda sam na nagovor moje drugarice Jovane, koju pozdravljam ovim putem, počeo tu stranicu, odnosno kreirao je i krenulo je spontano. Ne znam, ono, čuo sam se sa par drugara koji su imali neke slične ideje, pa su mi predlagali, onda sam ja kao mic po mic fotografisao nešto što je kao kultno u Beogradu, a uopšte nije zapaženo. Mm-hmm. Eto, to je ukratko istorija Istorija Trash Turizma. Da, tako je. Vratio bih se ovako na neki početak, gde si odrastao? Kako? Pa, mislim da ima dosta uticaja na sve ovo danas, pa me zanima. Jeste, da, pa s obzirom na to da sam prigradsko dete, odmah je tu kao postao neki jaz između gradske dece i dece koja su odrastala u prigradskim naseljima, i možda sam poučen i tim nekim iskustvima napravio ovo. Odrastao sam u Sremčici, znači Sremčica je prigradski kraj koji je onako udaljen poprilično odavde. I tu sam živio oko, pa, do neke moje 28. 29. godine otprilike. I onda sam se preselio, što se kaže. Mislim, znaš da sam se preselio. I samo odrastanje je bilo onako čudnije, jer si za ove ljude iz, da kažem, užeg centra, ti nisi Beograđanin, a za ove koji su iz unutrašnjosti, ti si za njih definitivno Beograđanin. Mm. Tako da si se tu onako razilazio malo, jer se nisi prilično uklapao, ali onako ima neku svoju prigradska naselja, kao prigradska naselja, i samo Sremčica ima neku svoju draž
I odrastanje je bilo onako intenzivno, da kažem. Intenzivno, da. Ti si tamo, da kažemo, dete 2000-itih. Da, otprilike, da. Otprilike. Tad si ono odrastao tamo. Kako je bilo, kako si ti doživeo odrastanje u Beogradu tada? Pa, vidi, bilo je onako, mislim, za mene generalno Beograd je bio tad svet, stvarno. Mislim, ovo zvuči kao floskula, ali Beograd za mene je bio svet u smislu da sam ja tipa krajem osmog razreda seo na autobus i otišao do grada. Znači, ja pre toga nisam imao nikakav kontakt sa Beogradom u smislu, ne znam, ono, da odem samo inicijativno negde. Ne znam, tu mi je bila osnovna škola, tu su mi bili drugari i jednostavno nisam imao potrebu da izlazim. Tako da, prvo neko moje iskustvo je tako, neki osmi razred, kada sam prvi put seo na autobus i otišao do Barovog brda. Ali odrastanje 2000-ih je bilo onako, pa mogu ti reći, mislim, znaš i sam, ajde da ne skrećemo previše s teme, ali znaš i sam šta se dešavalo. Nikoje političke promene i tako dalje. Pa si se tu onako pronalazio. Ovako će ono malo bude lepši. To je... Okay. Pa si se pronalazio i nekako stilovi su se mešali dok si odrastao, ne znam, nekad malo ono, ložio si se na, ne znam, rap, pa na punk, pa na metal i tu si se tražio. I sve ti je bilo novo. I onda se pojavile socijalne mreže i tek tad nisi znao šta ćeš od sebe? Jer kao, vidi, ovaj tamo nešto radi drugo, ovaj sluša ovo. I jednostavno, mislim da sam to i pričao negde, ali mislim da sad današnji klinci se ne pronalaze kao što smo se mi pronalazili. Nismo imali te faze, već odmah znaju šta si i ko si. Tako da... Misliš da klinci sada nemaju faze? Ne, nemaju. Bo to je neko moje mišljenje. Misliš kao kroz muziku i kroz neke nego stvari? Ne, nego se odmah, izvineš na izrazu pravo mesa, znači znaju ko su, šta su, nemaju faze i nemaju te neke, što bi rekli mladi, cringe faze, ne, već su jednostavno odmah to su što su i furaju neki svoj fazon. Tako da, odrastanje u Sremčici početkom 2000-ih je bilo čudno, jer nisi imao toliko kontakta sa socijalnim mrežama i nekako si proveo napoj logično na ulici. Odnosno, mislim, to zvuči onako baš hardcore, međutim... Pa jes, pravo si ga u školskom, pravo si ga u parkiću, pravo si ga... Jednostavno, to je onako bilo... Mogu da kažem da sam imao bezbrižno detinjstvo, nije sad da sam ja prolazio kroz neke teške priče i tako dalje, ali opet odrastao sam s nekim ljudima koji su imali takve priče. I to me je dotaklo. Što na emotivnom planu, što da se kroz knjigu izrazim. Da se izraziš, da. Zato i hoću da malo vidimo tu neku tvoju pozadinu, zato što... To je sve uticalo da dođe do ove knjige i do Trash Turizma. Da, i uticalo je to što mislim da je ta moja neka dekada potpuno zaboravljena. Ne znam, takav utisak imam. To piše u predgovoru, na kraju. Da, tako je. Da li je to moje neko pogrešno mišljenje ili je stvarno tako, ali mislim da se ta dekada nekako potpuno zaboravila. Odnosno da mi kao klinci koji smo tada odrastali, nije postojalo nešto što nas je pretvarano vezivalo kao što danas klinca vezuje, ne znam, TikTok, određene muzičke grupe i tako dalje. Generaciju pre toga, ne znam, opet neke političke neke promene, protesti i tako dalje, i muzika koju su slušali, a mi ono tajac. Postojalo je nešto, ali sad evo, da možda se setiš nekog bitnog, neke bitne pesme iz tog perioda, da se i dan danas sluša. Pa dobro, je jedino ovo drepa što... Malo, slabije. Mada i to je sad dosta slabije. Da, a evo ti pogledaj, razmisli. Znači, ono što, ajde, slični smo godina. Znači, ono što si ti slušao i u šta si odrastao, da li je sad to popularno? Ne, daleko od toga da je popularno. A neke stvari 90-ih koje su postojale su i dan danas popularne. O tome ti pričam. I meni je to nekako bilo čudno na jedan način, a s druge strane, ajde da podsjetim malo ljude kako smo mi odrastali. Šta je ono što je nas vezivalo od muzike, čoškova tih i tako dalje. Ti si zadnjih 10 godina u turizmu i nisi bio ovde dosta. Nisam. Kako je to onda uticalo na tebe? Gde si sve radio? Koliko znam, ti si bio u Turskoj dosta. Da, uglavnom sam u Turskoj. Uglavnom Turska. Da. Koliko, ali si imao staj neki moment sad nostalgije pa da si još više onda razmišljao o kraju, o krajevima, o Beogradu, o svemu? Kako je uticalo to na tebe da od turističkog vodiča dođeš do vodiča, da kažem, alternativnog vodiča za Beograd? Pa, vidi, ako odem negde, po znacima navoda, preko, nemam taj neki osjećaj. Moram da se uvučem u celu priču. I ja nisam, dok nije nastalo ovo, ja nisam imao takav osjećaj prema kraju, prema toj kulturi. Znači, poštovao sam je i voleo sam je, ali onako dublje još da zađem. Znači, da, ne znam, mi istražujemo o nekim grafiti crtačima ili
da o nekim urbanim legendama saznam baš do tančina, pre ove stranice to nije postojalo. Ja sam, ne znam, za neku urbanu legendu čuo, ali to... Nisi sad kopao. Da, nisam sad kopao, nisam sad bio neko ko je kao pridavao značaj tome. Tako da, generalno, kad radim, radim. Jednostavno, nisam, nisam toliko vezan, ali kad se vratim u Beograd, onda odmah, ne znam, vrate se, vrati se inspiracije. A gde si nalazio inspiraciju u Beogradu? Šta je to sve što te u početku inspirisalo da kreneš sve ovo? Jesi imao neki određeni kraj priču ili nešto? Što si kao prvo hteo da... Pa, pošto sam sa Čukarice, mnogo sam stvari znao sa Čukarice. Mm-hmm. Znači, od, ne znam, Vidikovca, Ceraka i tako dalje, to sam stvarno ono, što se kaže, do najsitnijih detalja znao i znao sam kako to i publici da predočim i kako da fotografišem i šta je bitno, šta nije bitno. A kada sam onako obradio te teme, izlazio sam, odnosno, van te opštine i onda sam krenuo da, ne znam, fotografišem Novi Beograd i tako dalje, ali inspiraciju uglavnom nalazim, ne znam, može da me dotakne jedan grafit, može da me dotakne jedan ćošak, neka priča, neka osoba koja prođe, koju fotografišem, koja mi kaže nešto, ne znam, znači može da nastane priča od jedne reči, bukvalno. Koliko se dešavaju te situacije da zastaneš, popričaš s nekim, da te neko ono, sretne, da fotkaš pa ti nešto kaže? Pa i daj ne. Jer kao, znači... upereti aparat, imao sam još jednu kolegu koji je ovde pričao o uličnoj fotografiji, o street fotografiji, da. Gde nije baš najprijatniji uvijek podići aparat. Ne, nije, ne, nikako. Možda je čak prijatnija fotoaparat podići nego telefon. Da? Da, imam taj utisak. Pa jer kao telefon ti služi za neke druge stvari. A ovaj zna da imaš fotoaparat i samo služi za slikanje. A ovaj, mislim, ajde sada ne ulazimo u detalje, ali ako imaš telefon, možeš nekog da pozoveš, možeš da... Misliš da je lakše s telefonom ili s aparatom? S aparatom. Jer oni znaju da, to je neko moje mišljenje, jer oni znaju da si ti fotograf i ti možeš da prođeš kao imaš fotograf. Prođu neko, da. I neko ko te gleda s fotoaparatom, kazat će, ajde, kao slikaj me. Znaš, nije problem. Nego ako ideš s telefonom, što sam i radio, ono, ako sam usput, mislim da je to malo teže zato što, kažem, telefon nije samo fotoaparat. A neće služi... neko da ti priđe ili tako, tako nešto. Tako je, služi za neke druge stvari, tako da... Što je aparat može započeti komunikaciju sa nekim? Da, pa dešavalo mi se, ne znam, ono, kad sam slikao Kanarevo brdo, prilazili mi ljudi kao, ajde da nas slikaš. To mi se nije dešavalo s telefonom. Da, da, ovako te odmah te stave ono u fioku fotograf. Da, i kao, sećam se, ovaj, na Kanarevom, sedim ja, u stvari, prolazim i sad neka dvojica sede i, mislim, zna se šta se radi ispred prodavnice. I kaže mi samo jedan kao, ajde da nas slikaš, kao možda dobiješ neku nagradu. To mi se dešavalo. Stvarno, to mi se dešavalo s telefonom, kad sam ono počinio, kad sam ovo sve... Njih dvojica, staklo za ječarac, pa da. Udri ceo dan i... To mi je, kako se zove, način života i to treba isto prikazati. Mislim, to mi je onako ideja bila od samog starta. Da ne prikazujem samo nešto. Mislim, oni koji se bave street fotografijom znaju o čemu se radi, naročito neki koji su ono, duži niz godina u toj priči, znaju o čemu se radi, tako da, a sad ja teo još dublje da idem nekako, da i uz fotografiju napišem nešto, neku urbanu legendu, pa imaš potpuni doživlje. Da, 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 da nema tekstova, to je bila još jedna stranica upravo, sa fotkama. Upravo, da. I kao, da bi ja možda sad sedeo s tobom da nisam pisao, ili... Da, da nemaš spoj jednog, i da su tako samo je. Tekstovi, ne bi doprao do većeg broja ljudi. Tako je, tako sigurno. Je. I... Jer su poduži tekstovi, ono, za Instagram su to poduži tekstovi, ali fotke nekako nateraju ljude da onda je pročitaju i tekst. Da, i onda su u fazonu kao, pa šta je ovo, kao, znaš, da sam samo postavio, ne znam, kako može neko da se poistovjeti s nekim grafitom koji je, ono, ne znam, urađen kao u street, odnosno hip-hop kulturi. Može da se poistovjeti onaj neki znalac, odnosno neko ko se bavi time, ali ako ti ja dodatno napišem nešto, e, to je to i to... Možda ću te zaintrigiram da ti možda čak i odeš, pa i da sam fotografišaš. Znaš što je meni zanimljivo kod svih tvojih tekstova, što ti pričaš recimo priču o nekom kraju. Da. Ali tebi prva polovina priča u stvari uopšte nije u tom kraju, nego je nekoj tvojoj asocijaciji, pa ga ti vežeš, asocijaciju na taj kraj koju ti imaš, ti vežeš i potpuno ispričaš neku malo dublju priču, i tek onda, da kažem, ide na kraj. Nije uvek samo o tom kraju. I nekako su mi ipak tekstovi nešto više. Imaju neko dublje značenje za društvo, generalno. Bar sam ja tako doživeo. Pa, nije mi samo kao je ovo je blok 45, pa. Ne, upravo si, upravo si. To mi je bio i cilj, jer, kako ti objasnim, ne mogu, ja ne mogu sve da znam. Niko od nas ne zna sve.
I sad, jako bi bilo nezahvalno da ja sad odem u kraj i da ja fotografišem, ne znam, 45. blok i ne znam, da imam neke informacije sa Wikipedije ili da izostavim nešto. To onda odmah izaziva negodovanje kod ljudi. Mm. Plus, što ja volim pisanu reč, volim književnost i volio bi da se, odnosno, želeo sam da se na taj način izrazi. I jednostavno, zahvalnije je to raditi, jer nekako, ne mogu da kažem da je bezbednije, mislim, to zvuči onako malo ružno, drznem se ja pa i napišem podatke i tako dalje, znači nije samo da je poetski napisano sve to, ima malo i, što se kaže, dokumentarne proze, ali nekako se komotnije osjećam kada pišem iz svog ugla, znači, hoću da budem, ne znam, putopisac, ja sam bukvalno to, putopisac u svom kraju. Idem s fotoaparatom i fotografišem negde da nisam bio. I moj utisak o svemu tome. Mislim, to je nekako ono, alfa i omega cijela priča. A ne da ja sad tebe učim, ne znam koliko ima lamela, 45. blok i koji je arhitekta, znači to postoje, postoje stručniji ljudi od mene koji su to objasnili. Da, ne radiš ti to jednostavno. Tako je, tako vidio je. Sam komentar, skorašnji post za blok 70, gde si ti, da kažem, većinski fokus ti bio na Kinezima. Tako je, jer da. Realno, kad čuješ blok 70, šta će drugo ti padne na pamet? Tako mislim, je. Neće ništa drugo osim Kineza. I da ti neko napisao u fazonu, a razočarao si me, nisi nas predstavio dobro, samo si Kineze, vamo tamo. Ono, prijatelju. Što to je moj ugao. Mislim, sinoć sam video baš komentar. Jeste, da, da, znam i ko je napisao. Ali normalno neću da obrišem, mislim, to nije. Da, to da, njegov... ti si kulturno odgovorio sve. Da, to je njegovo mišljenje, mislim, u svakom slučaju, donekle se slažem, ali donekle mora da razume bilo koja osoba da ja to ne radim, da ti dam neku informaciju koju ćeš, za koju ćeš ti misliti kao ja sam bogatiji za to znanje. Znači, ti ćeš da pročitaš ili će ti se svidjeti ili ne. Tvoj ugao neki, moj naravno, ugao, da. Znači, književno, znači, može neka knjiga ti se svidi, neka ne, znaš. Nije, ne volimo sve iste stvari. Ali, generalno, kad meni onako... kad fotografišem i kad pišem, asocijacija mi samo naviru. Iz mog ličnog ugla. Znači, ok, blok 70, Kineze, 21. blok, rap i tako dalje, ne znam, blok 45, grafiti. No. Znači, i onda polazim od te tačke. Šta još ima? Pa se to kao širi, pa onda nađem nešto novo i tako dalje. A koji ti sam pristup fotkanju? Sad ti odeš u neki kraj i rekao si mi da bi fotkao ulicu i da je prikažeš sirovom kakva jeste, moraš da uđeš u taj mrak. Nemoš ti da ti odeš ono sav happy. Mislim da je to, ono, da ću se držati toga dokle god ovo radim. Da. Ja naročito ako fotografišeš, znamo si da živimo, tako da naročito ako fotografišeš siromašnije stanovništvo, da se najbolje moguće rečeno izrazim, moraš da se ubaciš u taj mod ili, ne znam, stanje uma ili šta već. Ne mogu ja sad izađem da slikam nešto što je surova realnost i da ja budem potpuno vesel. Mislim, ja sam sad super raspoložen s tobom, ali ne mogu, kad izlađem iz kuće svoje i kad krenem ka nekom kraju, to je ono drugačije. Ne čujem ništa, znači jednostavno fokusiran sam skroz na to. Ne postoji ništa drugo osim onoga što se meni sviđa da fotografišem. I opet moraš da imaš neki drugačiji mentalni sklop. Jer kao, i kad se vratim posle završenog posla, to je već, ono, ne znam, katarza neka, moram ono da odležim minimum sat i po vremena da dođem sebi, jer jednostavno ti si među ljudima i ti ljudi imaju svoje priče, a te priče nisu baš najlepše. Tako da, opet dolaziš, znaš, naslušaš se svega, još radim u turizmu, tako da ono, imam, mogu da kažem da imam taj neki sluh za ljude, da ga saslušam, da vidim o čemu se radi i da vidim koji je problem. Ali dešavalo mi se tako da se, ne znam, neki čovjek žali samo od sebe. Priđe ti samo, krene da se žali. I krene. I kako ti njega sad da, grubo je reći, otaraš ili bilo kako, moraš da ga saslušaš. Razumeš te ljudi, jel si uspeo da ih razumeš? Znači, to pijance ispred drugstore, ispred trafike. Pa, mislim, ne mogu da kažem da potičem iz te kulture, naravno, ali to sam gledao ceo život. Znači, naročito mi koji smo ono, prigradska deca, to se gleda ceo život, to je jedina zanimacija tamo. Mislim, ja sad ti si odavde, ja stvarno preporučujem svima da odu da vide. Znači, to je, ajde kao malo je sad bolje, ali naročito početkom 2000-ih, vraćamo se na početak. Znači, to je jedina zanimacija. I sad ti jednostavno polaziš da svoj život predstavljaš na neki način. Iako sam ja završio fakultet i putovao sam i tako dalje, opet u meni svo toj deci čuči
taj neki klinac koji je odrastao među takvim ljudima. Da li, su, da li pripadaju navijačkoj kulturi ili, da kažemo, kultura ispijanja piva ispred prodavnice, svi znamo. No, sve to neka... Realnost, da. Sve to urbana život. Kultura ovog pa, grada, mislim, jeste. Tako god zvučalo. Kako uspeš da se ubaciš u taj mrak? Znaš, kako sad kao ja danas treba da idem da fotkam, ne znam, Banjicu ili nešto, kako ulaziš u to raspoloženje, pa, kroz neraspoloženje? Pa kroz muziku i uglavnom, ne znam, na slušalice stavim neki, ne znam, rap ili nešto. A kako se još ubacujem, pa ne znam, ono, ne razgovaram ni sa kim taj dan. Ja da, se izoluješ. Da, izolujem se baš, baš se izolujem. Ono, kao spremam se, bukvalno, mislim, ajde kao, znaš, to mi je kao drugi posao. Znači, ja ustanem, ne znam, spremim opremu, ok, šta treba da fotkam, gde treba da idem i tako dalje, fotkam to, vratim se, editujem fotke, napišem tekst, objavim, znači to je... To gledaš da bude u danu? Da, u danu. Aha, dok si u tom raspoloženju. Da, baš, to je cak, ne mogu, znači, ne znam da sam jednom napisao tekst koji je, ono, odležan, da kažem. Mm-hmm. Naravno, sredim ga ja, lektorišem i to. Ok, ali... Kostur osnovu da imaš? Kostur osnovu, da, znači to je sve u danu, jer moram jednostavno da taj dan izbacim iz sebi kad završim s time, onda, što se kaže, teram dalje, budem drugačija osoba. A ovako, to je već, mislim, znaš, šetaš u ovim ulicama, šetaš u ovim gradom, vidiš kakvi su ljudi sve. I to je nekako, kad zalaziš dublje svesno u to, znači, pogotovo kad se baviš street fotografijom, mislim da će ti svako to reći. To je onako psihički jako istrpan posao, jer ti prikazuješ nešto što neko ne želi da vidi. O tome se radi. Znači ti njemu kao da, ne znam, mu upiraš kao, izvoli, vidi. Ovako. Da, lako je fotkati lepe stvari i srećni ljudi. Ne, to je meni super, ok, super. Mislim, ako te to po znacima navodi vozi, ako ti prija ta fotografija, slobodno radi to. Ali svi ti street fotografi, ima ih dosta i stvarno ono, sam impresioniran nekim kako rade, jer mogu da kažem da su čak i bolji od mene u nekim situacijama. Svi oni pokazuju ljudima, vidi ovako, naš narod živi ovako, živi urbana kultura, urbana omladina u Beogradu, ne znam, ovako žive stariji ljudi, znači pogledaj, a ljudi nekako kao da beže od toga i onda svesno ideš u propast, da tako kažem. No, malo smo svi zaslepljeni svime lepim. Pa to je... Sve ukrašeno, ulepšano, mislim i mi fotografi smo krivi za to. Ne, to je... Znači, to je neminovno. Ali malo je toga što je sirovo danas. Malo, evo, ako pričam u profesionalnom smislu, u klijentski, niko neće da ima nešto, svi hoće da imaju upeglano. To ti sad ono, traži ti se. To je znači, malo je sirovih stvari na internetu. Tako je, i slažem se. To je ujedno i jedan razlog zašto sam pokrenuo celu priču. Znači, ok, imam jedan aspekt da sam dete prigradskog naselja, a drugi aspekt je taj. Ok, ljudi, imamo na Instagramu, ne znam, 47 stranica o Kalemegdanu i Skadarli i tako dalje. Ja to obožavam, znači, mislim, volim i da odam na Kalemegdan i da proštam Skadarlijom, ali ajde malo da proširimo vidike, ako smo toliko, kako se zove, svestrani. A da bi bio fotograf, pretpostavljam da moraš da budeš svestran. I takako. Tako da, to je onako krenulo kao ajde malo da prikažemo mrak, ajde malo da prikažemo realnost koja nije na Instagramu. Je li nekad pišeš tekst možda u toku fotkanja? Da ne, ti dođe nešto? Ne, ali razmišljam. Razmišljam, aha, ne znam, ovo je grafit, aha, onda povezujem, aha, ovo je, ovako ću počnem rečenicu, ovako ću da stavim, bukvalno tako. Znači već praviš ti tu neku da, strukturu. Da, imam, kao slagalica. Bukvalno to mi je kao, to je, ne znam koji raper je to pričao, ali sa onom pristupom tako. Znači, kao slagalica. I sad ono, imam reči neke ključne, imam neke reči ključne, samo sklapam. Sklapam, normalno to ima nekog smisla, naravno, ali samo sklapam tekst u glavi. Onda... Si imao neki kraj da si otišao da ništa nisi znao o tom kraju? Da, kako ne, pa javljali su mi se ono ljudi kao, mislim, sad evo skoro sam objavio, ne znam kad će ovo da se emituje, ali skoro sam objavio Vijetnam. E, to sam video, da, recimo, ja ne znam gde je Vijetnam. To ti je Kumodraška, pa iznad Kumodraške kod Maksije na gore. Znači... Aha! To je nastavak, ako se skrenem desno, izbija se na Vojvode stepe, ali da? Na gore. Otprilike, da. To je taj tu deo, gde je pošta, gde je skretanje levo 18-ica, pa ovo je na gore. Tako je, tako je. To se zove Vijetnam. To se zove Vijetnam. To stvarno jesu neko ono slepo trevo. Ali, pa mislim, zove se Vijetnam ono, u nekom kulturološkom smislu. Da, jasno, i znači. Nekad si izbacio, rekao, čekaj, rekao, te ovo, bre.
Da, mislim, u Novom Sadu postoje ono Šangaj koji je kao zvaničan i tako dalje, ali zvaničan naziv. Ali kao Vijetnam, to je ono, opet u nekom zapečku, znaš. Pričaju o tome kroz muziku, kroz film i tako dalje, ali malo ljudi zna gde se nalazi. I sad, izvini da sam stavao, znači, pričao sam o samom Vijetnamu. Mm-hmm. Znači, ja stvarno, ja sam, mislim, jednom tri puta prošao to u životu. Znači, stvarno, ono, dok u Modraške je okej. Okay. Znači, bio drugare s Voždovca, pa sam tu. Ali gore, ne. I normalno da sam, ono, znao sam jednog dečka koji živeo tu i poslao sam mu poruku, rekao šta može da mi kažeš o Vijetnamu, odnosno u tom kraju. Pa, mislim... Znaš što kaže u tekstu, kaže to je jedna ulica. Da, stvarno. Znači... Kaže, naš kraj nije baš kraj, to je više jedna ulica. I to je, da kažeš, lepota ovog, pa mogu da kažem posla. Jer ja mogu da se svima obratim i nadam se da će svako da mi izađe u susret da mi pomogne. Ali dešavalo se da mi ljudi predlažu sve i svašta, znači ja ne mogu da stignem. Da stigneš, da. Jedino da se kloniram i da unajmim svog klona, da fotka neke druge stvari. Šalu na stranu, kako da ti objasnim, ta lepota i lepota u tome da ja mogu da se obratim nekom i da je ljudima drago što ja pišem o tome. To je najbitnije. Ljudima je drago da sam ja spomenuo njihov kraj. Kakav god da je. Kako god da sam ja napisao. Šta god da si napisao, drago. Fotke manje više. Ono, nemam zamerke za to, ali za tekst je onako. Tekst je suštinski. Da, to možda ubode malo ljude. Može, i te kako. I te kako. Možda da kao, ti si mi naružio kraj ili nešto, pa vidi druže, nisam ja ništa sliko što ne postoji već kod tebe. To je stanje tako kako je. Da. Ne, nisam ja ništa sliko što ne postoji, što nisam, niti sam izmislio neke stvari, već sam samo slikao ono što sam zatekao u tom trenutku. Sad, da će neko to da sredi za 20 minuta ili 20 godina, to već nije moj problem, ali ja sam to video u tom trenutku i ja sam to slikao. To zabeleži si, duh vremena. Duh vremena, pa da, ko što sam, ne znam, ložionicu slikao. I sad je razbucan. Verujem, nedelju dana posle toga. Stvarno? Da. Ja nekako duboko verujem i želim da verujem da su moje fotke ložionice poslanje fotke izvorne ložionice. No, ti si izašao i unutra. Da, izašao sam unutra. Jedan, da kažeš, gospodin mi je pomogao. Rekao mi je kuda može da se prođe. I znao sam ja da treba da je srede. Ali nisam znao da će tako brzo. Verujem i znači za nedelju dana oni su krenuli. Kako bi se smorio da su krenuli radovi da nisi stigao da isfotkaš? Da. Znači, to mi ono bilo sad ili nikad. I svotko sam jako sam bio srećan zbog toga i kao fiti stvarno sređuju ložionicu posle. I želim da verujem da su moje fotke poslednje. Ti se biti čun sad kad odeš ono sve novo, sve sređuju. Da, video sam. Ja napravo dokumentovo sve ovde pre nego što su razrušili. Video sam i nekako mi je jako čudno to. Mislim, postoji ta neka gentrifikacija krajeva i generalno Beograda i onda onako malo postajemo kao većinska evropska metropola. To je kao većina metropola u Evropi i nekako želim da zadržim to, da nekako ostavim trag, da jer postoji mogućnost da će to da se sruši, postoji mogućnost da... Ja, zabeležiš Beograd onakvim kakav jeste. Pa jeste, da. To je moj utisak, to sam ti rekao i na kafi. Ti si sad dobrim delom zabeležio... Bukvalno Beograd onakim kakav jeste, ono, duh ovog grada, kulturu ovog grada, jer sad ja ne znam, je li imaš spisak ono, krajeva i svega, pa koliko si ispunio, koliko nisi, ali... Pa verujem da sam stigao do pola. Znači, do pola? Da, izdao sam knjigu, evo, pričam s tobom u emisiji, ja stigao sam do pola. I to već, kad krenem ono da brojim, kao čoveča, meni je ostalo još minimum 30... To toliko je opširna ono, tema. Da, opširna je tema i ono kao, vole ljudi da se dele sad, ne znam, ono, ovaj kraj, i to je onako s antropološke strane jako zanimljivo. Ta pripadnost kraju, pripadnost ćošku, što bi rekao Dušan Prelević, znači... Od toga ovdje ima dosta. Da, i to je onako s antropološke strane. Volimo da se delimo, odnosno takav smo narod, pa čak i u krajevima. I znam, kad sam ja odrastao, znači, mislim, ajde, nisam išao... da se obračunam sa pripadnicima drugih krajeva, ali postoje taj rivalitet. I dan danas postoji. Kako ne postoji sa dve strane ulice, a ne... Tako je. U blokovi, svaki blok ono za sebe, državica. To i potpuno su drugačije priče, potpuno drugačije sudbine ljudi. Znači, to su oaze male neke.
I karakteri, ja sam iz 23. bloka, okruženi smo ono 24. s jedne strane, ovde ide 22. 21. Svaki od tih blokova ima svoj neki karakter. Znači, da ne veruješ da na tako malom ono mestu možda imaš potpuno neke razlike, da imaš kao jasno definisano, zna se da ovaj blok su ovakvi, ovaj blok su ovakvi. I... to je i kao nemoj da ideš tamo, nemoj da prelaziš ulicu, tamo su ovi, nećemo kod njih, idemo vuda. I to i dan danas postoji. Naravno, u nekim kulturama je mnogo izraženije, ne znam, u Americi, pogotovo u Los Angelesu, ne znam, da i dan danas orbitiraju neke bande koje, ne znam, ne možeš nikad uđeš u... generalno, ono što mi vidimo u Los Angelesu, koliko mogu da primetim i koliko su mi ljudi pričali, to je mali deo. Sam centar Los Angelesa ili ako ideš dublje u Kaliforniju, tu ne možeš da uđeš. Kao, mislim, ajde, okej, to, ili Napoli, ili, odnosno Napolj, ili mnogi drugi krajevi, pa čak i Mostar u Bosni i Hercegovini, znači, zna se. Zna se, gde se de, može, gde ne može. Da, gde se može, gde se ne može. Tako da, to mi je jako zanimljivo. Neko pre tebe je isto tako dokumentovao Beograd, ili znaš nekog, da je u ovim stilom... Da, ovim stilom mislim da ne. Mislim, ajde sad kao bez lažne skromnosti, mislim da ne, ali da je ovako fotkao, naravno, postoje. Ne, su... dobro, da, fotkali, ali sa tekstom, sa svim... Sa tekstom mislim da ne. Šta je meni bi u stvari, mislim da je tu najviše bilo, zbog čega mi je bilo drago, zato što sam skontao da će neko da zabeleži od zaborava moje detinjstvo ili tako neke stvari. Mm-hmm. I mislim da je to možda što ljudima radi, da uvek će moći da pročitaju, da vide, da... Jer realno sad, evo, koliko je tvoje detinjstvo tebi daleko? Koliko je svima nama i koliko će tek biti i sve to nekako se malo zaboravlja. Zađeš u život, zađeš i nekako to možda ostaje malo po strani. Ovako tu je sad zabeleženo. Je nekako... Pa ono, zvučat ću malo kliše, ali kao živimo stvarno brzo. Živimo stvarno prebrzo i ne želim da se tempo uspori, ne zagovaram neke vrednosti koje čak ni ja ne živim, ali želim samo da zabeležim ono šta je mene u tom trenutku žargonski rečeno vozilo. Mm-hmm. Da li je muzika, da li je film, da li su crtači, da li je skate kultura i tako dalje. Znači samo hoću da zabeležim ono što se meni sviđalo u tom trenutku, ali ispostavilo se da ima još toliko ljudi kojima se sviđa ovo. Još podosta. Tako je. Još podosta. Kako biraš kadrove? Znači ti sad uđeš u neki kraj, fotkaš, to ima ono hiljade i hiljade stvari gde ti možda uperiš objektiv. Kako biraš šta ćeš ufotkati? Ono, šta će najbolje da reprezentuje? Ali, mislim, znaš sam kako je Instagram nezahvalan. No. Tako da trudim se da to izgleda kao platno, otprilike, kao... Jednostavno, mislim, ako crtam neke... Crtam, izvini. Ako fotografišem... Ako grafite. Da. Ako fotografišem neke grafite koji su onako malo problematični, trudim se da ih fotografišem izbliza, da im se, ne znam, tačna lokacija. Uh-huh. A kako biram kadrove? Pa... Koju ćeš zgradu ufotkati? Koji parkić od tri parkića u kraju? Koji park? Pa ne znam. Od toliko izbora... Kako izabereš ono što ti je teško najbolje je, ne, za priču? Mislim, ja ne znam, evo, ja po kraju fotkam, napravim preko 250 do 300 fotografija, što je malo otprilike, ali po kraju. Znači sad ti 250-300 fotografija, neke su normalno očaj, neke su super, ajde sad skrati to, imaš izbor od 100 fotografija koje ubacim u Lightroom, pa sad skidaj 100, izaberi 10 koje ćeš da postaviš na Instagram. Znači jako je nezahvalno. A u knjigu po 3? Da. To ne znam kako si uspeo. Ajde, u 10 fotki, napraviš ti u 10 fotki da prikažeš sve i svašta. Ali u 3 fotke, negde si sebi dao slobodu na 4-5 fotki, ali to su uglavnom 2 ili 3 fotke po kraju. Pa to je uglavnom i izbor mog urednika, odnosno izdavača. Ja sam njemu poslao sve slike, jer rekao, evo ti pa vidiš, mislim normalno u dogovoru s njim, naravno, smo birali fotografije. Sad nisam baš najzadovoljniji, ali super ispalo. I kako se zove, da se vratimo, znači kako biram kadrove i kako biram fotografije, jednostavno idem i ne razmišljam. Znači ovo mi se sviđa, ovo meni prijami, moj senzibilitet je takav. Sviđa mi se poruka koju šalje ovaj grafit ili vidi, ne znam, ljudi sede u parku, vidi kako sedi i onda nekako prirodno to ide. Nemam... što se toga tiče, nemam plan. Znači, samo idem, što se kaže, stihijski. Naravno,
fotografišem skoro ceo kraj, ali nemam taj način razmišljanja da ću sad da biram iz ovog ugla, iz ovog, nego probam iz svih uglova, pa šta mi se sviđa. Eto, to mi je onako... Jel si imao nekih problema? To, baš što si rekao, neki kraj ne smeš da zađeš, ono, ne pričam samo i za Beograd, pa jesam, jesam. Jel si imao kod nas da, da te neko startu fuzonu? Ono, jesam, jesam, da. Mislim, ono, sad ne znam koliko mogu da, da pričam i koliko je pametno. Izvini. Koliko mogu da pričam i koliko je pametno, ali ne znam, ono, uglavnom se vadim da sam student fotografije, tako da... To ti da, je izgovor glavni. Da, onako, ne ličim kao student odavno, ali vadim se da sam, da sam student fotografije. Tako da, ili malo progovorim na tursku. Aha, imaš i tu formu? Da, da. I? Jel pa prolazilo? Ne znam šta ti kaže. Znači, onako sam ja malo, što se kaže... ovako markantni i crnji lik, tako da progutaju tu priču. I... još i ko izvadiš ovo dokumenta, Turska, da, dozvolu. Pokazao sam ti i to, tako da prođi ta priča. Ali uglavnom kažem da sam student fotografije, ali imao sam, kako ne, imao sam problema, ne znam, kad sam slikao u Mladenovcu jednu napuštenu fabriku, to je onako bilo po vuci potegni, okratnica kod Bogoslovije. Znači, to je isto bilo povuci potegni, neću sad da kažem kome i šta pitao, ali dešavalo se onako da, mislim, generalno naš narod i generalno ljudi, kao ljudi nisu navikli da ide neki lik, pogotovo ja, ide neki lik i sad ide kroz kraj koji nije uopšte interesantan za fotografisanje. Da, nemaš razlog da budeš tu. Da, kao šta ćeš ti to, čoveče? Kao šta, znaš... mislio sam i građevinska inspekcija i da ću da ih rušim i da... da, ima svega. Tako da moraš da se navikneš, nekako očvrsnaš. I moraš da se navikneš da će neko da ti priđe i da te pita šta radiš. To je sad, ako tražiš problem, hvala Bogu, naći ćeš ga. Ali ako onako ljudski nekako priđeš i objasniš o čemu se radi, u 99% slučajeva izbjegneš problem. Samo je bitno... nekako da znaš kad je potrebno i da izađeš iz tog kraja. Mm-hmm. Znaš, kad vidiš da, ne znam sad, neću kažem za koji kraj konkretno, ali ja sam vidio da me neki ljudi gledaju već, da me gledaju pola sata. Aha. I da sede u parku i da gledaju šta radim. I, ali znaš, prate, da prate šta radim. I ja idem, fotografišem, gledam svoja posla, međutim osjetiš da nešto nije u redu i da treba da se povučiš. Lagano. Da, ne zato što kao, ne znam, može će da postoji problem ili ne, nego ne želiš da imaš taj luksuz da ti se desi nešto s opremom, sa tobom, sa ne znam, da ti se, ne da Bože, da te ne da Bože neko povredi i tako dalje. Znači, šta ćemo će... neki napad? Ono, ne, fizički to, ne, fizički ne. Fizički ne, nisam imao napad, ali mogu sam da imam. A brisanje fotki ili tako nešto? U stvari da, ali ne znam sad da li je za emisiju. No, ali znači imao si situacija da si morao. Da, da. Ne znam koliko ljudi doživljavaju Beograd da toga ima i dalje u Beogradu, a ima? Pa nisu svesni. Mislim da smo malo kao i zatvoreni, što zbog socijalnih mreža, opet malo kliše izjava, ali zbog socijalnih mreža smo zatvoreni podosta i nekako se stvorio taj utisak da je, ok, Beograd je bezbedan grad, slažem se. Da, ali po kraju i dalje interno ima ali tih. Ali postoje i dalje neki ljudi koji ne vole da se šetaš u određenom periodu kroz taj kraj. Postoje ljudi koji su sumnjičavi sa ljudima, prema ljudima koji imaju fotoaparat. Mislim, to je normalno, naravno. Ali ljudi nisu svesni da možda zbog socijalnih mreža, da je Beograd takav. Mislim, kao, meni ljudi šalju poruke, kao, ja nisam ni znao da taj kraj izgleda tako. Znači, kao predstava o samom Beogradu kao gradu je skroz onako malo izokrenuta na neki način. Romantizovana. Malo, romantizovana, i tekako. Mislim, Beograd je rušen 48 puta. Pa sad... Da, to je... Da ne poveruje niko činjenicu da, koliko mislim, puta je rušen, obnavljan. Rušen, obnavljan. Koliko kultura je prošla ovuda i tako dalje. A ti imaš romantizovanu sliku jedne ulice, tvrđave i to je to. I sad, mi smo nekako... I ok, naravno, ja poštujem njihov rad i nemam ništa protiv toga, ali ajde kao malo da zađemo u suštinu. A šta je suština? Da, suština je da ne žive svi ljudi tako. Znaš, i da... Da, većina. Većina. I da sama činjenica da ja ovo fotografišem, da se nekima to ne sviđa. Eto, da tako, najbolje rečeno kažem. Najbolje rečeno, da. Jer prikazujem nešto što nije baš lepo za Instagram.
Ali prolazi dobro. Prolazi dobro, da. Za divno čudo. Prolazi dobro, za divno čudo. Ovaj, mislim da je to zahvaljujući tekstovima. Ali ljudi su onako... Žele da žive u tom nekom ružičastom balonu, odnosno da imaju... Možda je lakše. Pa kako nije? Pa kako lakše nije? Ljudima. I meni je sad teže kad ovo radim, a kamoli... Da, jasno. Ja nikad nisam ušao, ne znam, u taj spomenuti Vijetnam ili nikad nisam ušao u Marinkovu baru. Evo da vidiš, od Marinkove bare do centra Beograda ima koliko? 5 kilometara. Da. Znači, drugi na samo... svet. Druže, na samo 5 kilometara od centra grada, koji važi za svetsku metropolu, evropsku, šta god, živi narod koji, ja ne znam, kako preživljava. Znači, to je sad... Ne idem u detalje, ali to je meni fascinantno. Taj paradoks da, znači, za 15 minuta vožnje ti možeš iz jednog sata da pređeš u drugi. 26-ica teleport. Tako je. Kako se doživio Marinko u baru? Šta je bilo? Koja je priča tu? Pa tu sam išao, tad sam išao sa drugaricom sam išao i to je onako bilo problematično. Tu je bilo stani pani. Tu? Da. To je bilo stani pani. I nije prošla fora da si student fotografije. Boli njegovo za studije. Nije prošla fora da si student fotografije. Bukvalno sam se zadržao najkraće tu. Mislim, u proseku fotkam 2 do 3 sata, 4 kako god. A tu sam se zadržao 45 minuta. Znači, bilo je... Da, bilo je... Idi. Znači, to je bio samo početak Marinkove bare, još jedna ulica dole. Nisi zalazio u dubinu? Jesam, ali to je bilo kao, ajde idemo odavde. Mislim, uz dužno poštovanje prema Marinkove bari. To jeste sami otišli? Sam idem uglavnom. Mislim, ono... Ne, u smislu, sami ste otišli i... Samo inicijativno, misliš? Pa da, ali da ste posle 45 minuta napustili baru. Zato što sam ja rekao drugarici, provišao sam s drugaricom. Nisi se osetio pretjerano. Da, odgovaram i za nju, a ne samo za sebe. Da kad sam sam, onda šta bude, bude. Da si sami bi ostao malo duže? Da, ostao bi malo duže, ali sam rekao drugarici, ajde idemo odavde. Vidim kako me ljudi gledaju, vidim šta rade, šta ja to slikam. I onda se vraćamo na aspekt građevinske inspekcije i svega ostalog. Znaš, mislim, ne, ja nisam... Da, oni su tu vratno pogotovo u strahu i od da, svega toga. Da, mislim, pozdrav za Marinkovu baru, ali ja stvarno ne želim da budem onaj lik koji će da kaže, e, vidite kako živi, kakav nam je Beograd prljav, ili kakav nam da, je... Da, mislim, kogu god da je pročito tvoj neki tekst zna da nisi u tom fazonu. Da, i stvarno, znači, to sam 1000 puta rekao, znači, ovo nije fora da ja kao zigram nekog očajnika ili nekog... neku ekološku inicijativu koja će da prikazuje to i da apeluje da se to očisti. Ne. Ja samo prikazujem ono što jeste. I... No, da li nekom to lepo, ružno, to pa sad da. Već ne zalaziš? Da, ne zalazim. Ali to ide već. Što se kaže, sad je autopilot. Znači, kraj, pa neki... Pa možda čak i kulturni fenomen koji je... Ne slikam ja samo krajeve. I... Da, ima dosta toga. Ti si pisao i o kafanama, knjižarama, čoškovima. Tako je. Šta je, čekaj, bilo je rap albuma. Bilo je rap stihova, bilo je urbanih legendi, bilo je neke stvari koje su se desile pre 10 godina, znači nisam ja striktno vezan samo za to. Nažalost, zbog fotografije i zbog svega toga, što je možda i dobra stvar kad bolje razmislim, samo su krajevi u knjizi. Ali nekako nisam se samo ograničio na to. Znači, opet se vraćamo na početak. Šta se meni sviđalo u tom trenutku i šta sam ja slušao. Ali samo kraj. Ima za prodavnice u knjizi. Misliš, na zelenom vencu knjižara ili... Rafa, odnosno Bože Rafa. Ima Rafa. Rafa i... Ima Rafa i ima... Prodavnice kod Franša, je li tako? Ima i to, mislim, u knjizi, da. Da. Nisu samo u kraju u knjizi. Ima još malo si ga začinio. Ali, generalno, nije samo kraj. Kako si došao ideju sad da pišeš i o tim drugim stvarima? Kako si došao do Rafe? Do Rafa je legendarna prodavnica. Znam, da, znam, ali kao ideja, kao, sad ću ja napišem priču o Rafi, da, na primjer, prodavaš o Rafi. Mislim, tu se, ne znam, slušao si verovatno Džusa i tako dalje. Džus je tu prodavao karte za koncert. Razumeš. Ili, ne znam, Smoky Mardeljano, ili tu se navijači određenog kluba skupljaju kad idu na svoj stadion. Rafa, centar. Tam, centar svega. I kako je, znaš, i kao, ta prodavnica ima više priča, zanimljivijih kod priča. Kod Rafa sam jednom dobio 500 lažnih kinti kao klinac. Pa eto te. Majko vam vašu. Mi smo zovem, dobro,
prosledi dalje. Kao idemo do krug. Eto, i to je, znači, ta prodavnica koja je, ne znam, mala, koja je onako lokalna. Legenda. Legenda, znači, koja je lokalna prodavnica, ima toliko priča da ti možeš, da je moj tekst je nedovoljan, bukvalno, za Raf. I za mnoštvo drugih kulturnih fenomena i albuma i tako dalje. To je, ne može sve da stane, nažalost. A kako ljudi reaguju sad na sve te ostale priče, tipa, evo, rap albumi, na primjer, šta si sve, znam, bio je Majmun Idzuo, THCF? Bio je Majmun Idzuo i bila iz s albuma Ekipa Stigla od VIP-a. Aha, aha. Mi smo beli, ali život nam je u suštini crn. I kao značenje toga. Pošto video sam da ljudi ono kao šeraju, a da nemaju pojma o čemu se radi. Odakle. Mm-hmm. I nakon sam imao ideju da kao, pa ljudi, ajde kao da znate kao, pošto sam ja malo geek, da tako kažem, za te stvari, naročito za rap muziku, hajde kao da znamo odakle je to. I onda sam video, ne znam, ljudi to šeruju, nemaju blage veze, da je to s albuma Ekipa Stikla od VIP-a, koja je obeležila generacije i generacije, naročito mene. Imao sam želju da napišem o tome. I kao, nadam se da sam nekome objasnio i da je neko kao krenuo da sluša, ne znam, VIP, THC ili bilo šta, da je samo inicijativno krenuo da istražuje kao i ja. U tekstovima, to sam vidio malo te najden, da ne kažem u svakom tekstu, ali u dosta tekstova se ti negde pozoveš na neki stih iz neke rap pesme, pozoveš se na neku urbanu legendu, uvijek imaš te neke reference po tekstovima. Rap je takva muzika, rap je kraj kultura. Znači, rap je reprezent. Sad, reprezent sebe, reprezent kraja, reprezent svojih ljudi, muzike koju stvaraš i tako dalje. Znači, onako, rap je prilično egoistična muzika. Prilično egoistična muzika i prilično, da sad ne koristim druge izraze, ali prilično muzika koja te tera da budeš bolji od drugih. Mm-hmm. I svaki reper za sebe mislim da je najbolji. A uz to ide i reprezent kraja. Dakle, jer on predstavlja taj kraj, on mora da bude najbolji. Da, on imaš po etapama, kad je koji reper bio popularniji, pa koji je onda neki kraj bio ono u žiži. Pa jeste, pa mislim, ne znam sad za tebe lično, ali kao za mene ili za mnoge ljude, neki kraj sam odmah ti ono pada braćer. Ja kad sam bio klinac, Marlon 21. Ja iz 23. Šta ćemo slušati? Marlon. Pa to je to, to je to. Znači, on je klasičan primjer repera koji je reprezentovao svoj kraj. Toga naravno ima svuda u svetu, ali i kod nas je dosta izraženo. E sad, neko običan ne zna da je 21. To je samo 6 kapara, ima najdužu zgradu i tako dalje. Tu je Hayat. U stvari, mnogo više od toga. Mnogo više od toga. I to je suština. Kako si došao do toga da ti BG Funk piše predgovor za knjigu? BG Funk je moj drugar, mogu da kažem drugar. Upoznali smo se baš u Turskoj. Odnosno, da. Odnosno, upoznali smo se i ranije, samo što se ja mislim ne sjeća toga. Ja sam kao student organizovao tribinu na Filozofskom fakultetu, baš o repu. Aha. I on je bio gost. I tu smo se upoznali. I onda prošlo, ja mislim, 3 godine. I onda on je bio na moru, a ja sam mu bio vodič. I tu ste se ukopčali. I tu smo se ukopčali. Tako da, normalno, pitao sam ga da li bi bio zainteresovan da napišeš predgovor. Naravno, nije razmišljao 2 puta uopšte. Fenomenalno predgovor. Da, on je. I čitaj njegovu knjigu, jako je dobro. E, to sam vidio da izdao, to nisam pročitao, to mi je ono na listi. On to isto pre nekih pola godine nam izbacio. Dobar rep. On je onako detaljnije objasnio i pojam reprezenta ovo što ja radim, samo na drugačiji način. Znači, kao šta znači? Jer, ok, sad ima to korana i u afroameričkoj kulturi i generalno poimanju čoveka kroz prizmu afroamerikanaca, ali reprezent je jako, suštinski jako bitan u repu. Pa samim tim, ja reprezentujem, znači ja reprezentujem kraj svaki. Da, ti si reprezent svakog kraja. Da, znači to je, i jako je pipavo, znaš, da odnosno mogu da se desi neke stvari koje su onako problematične u smislu da ne napišem nešto pa da bude zašto nisi napisao to. Ali da se vratimo na Peđu i BG Funk. Da, znači samo je napisao, jednostavno. Predobro. Još ja čitam predgovor i kao interesovalo već na pola ko je napisao i samo sam ovako bacio pogled. Viš što BG Funk napisao predgovor? Da, to je moj brat, to je moj drugar, tako da znamo se. Neko vezao mi je sad celu priču, razumeš, kad imaš još neko koji iz repa pa je
Još vidio sam komentar, kad si objavio knjigu, komentari, ono, reperi komentarisali. Da, pa ne znam, i Marl mi je dobar prijatelj i dosta drugih. Ne znam da li si čuo, naravno, Mali Mire iz One Shot ekipe, s njim sam u kontaktu, tako da dosta ljudi to podržava i onako, ok, prija mi, ali opet postoji neka obaveza. Znači, da ne omanem negdje. Da... Dobro, da, jasno. Ali nešto mi isto zanimljivo bilo, većinski, da kažem, reperi koje si pominjao kroz tekstove su bili reperi nekog našeg djetinjstva, ali tipa kad si pisao o Ceraku, nisi se li bio Crni Cerak, pa sa oni su sad novi reprezento kraja, znaš, bilo je tu meni, svega. Pa, mislim, baš si, nisi bio samo ono što je tvoje nešto, ne, ono kad se djetinjstvo i to. Meni je, okej, meni je Crni Cerak, da se meni sviđa ili ne, to sad nije ni bitno. Ali obeležavaju taj kraj. Pa ja mislim da je to jedan od retkih krajeva koji je poznat na Balkanskom poluostru, znači iz Beograda. Znači, ne znam, sad neko iz Bosne i Hercegovine zna za Cerak, neko iz Hrvatske zna za Cerak i tako dalje. Ja ne znam kako se zovu, možda znam kako se zove koji kraj u Zagrebu, ali oni od, ne znam, Severne Makedonije, pa... Znaju za Cerak, da. Da, znaju za Cerak. Možda Cerak ne znaju da je kraj, ali znaju za Cerak. Znaju za Cerak i to je magija i to je moć opet reprezenta kraja. Sad, neko ko nikad možda neće ući u Beograd ili otići na Cerak, zna da postoji taj Cerak. Ko što sam ja ne znao za Bronx, Queens ili 21. blok. Mm-hmm. To je lepota i rap muzike i ovoga što radi. Kako ti je bilo? Fotko si Cerak, fotko si blok 19, njih je radio istih arhitekta i maltene su identični. Koliko ti je bilo sad zanimljivo za fotkanje, s obzirom da imaš dva maltene ista kraja vizuelno, ali su opet različita? Pa Cerak je onako zanimljiviji zato što, ok, širi, i zbog zelenila i možda nema toke buke zbog autoputa. Ali mislim, ok, i ne znam da li znaš onog pisca Bilanovića, što je živeo, što živi sad u Peru, preporučujem ti njegovu knjigu da pročitaš. Dripačka rapsodija. Dripačka rapsodija, dobro. Živi u Peru, čovjek koji nije iz bloka 19. Mm-hmm. Tako da, ali napišem tekst i zaboravim da ga spomenem. Da ga spomeneš. Da, to zato sam teo da kažem. I opet, mogu da omanem i javljali su mi se ljudi kao, zašto nisi stavio Bilanovića? Rekao, brate, zaboravio sam. Te njega da zaboravim, čovjek, on, znaš, legenda i dobre su mu knjige. Mislim da je sad skoro izdao neku knjigu, ne mogu da se setim. Ali on je čovjek, znaš, legenda tog kraja, a ja ga nisam spomenuo. Da se vratim na Cerak i na 19. Ok, ima razlike, normalno. Nekako sam više vezan za Cerak, jer... Bliži ti je. Bliži mi je i tamo sam i provodio određeni period. Da, ja nisam tri puta u životu zašao na Cerak. A mnogo lepo leti. Mnogo lepo leti, preporučujem. Mi smo 19. bleli kao klinci, ono, štekova milion, da se zabodete, da blejite, da... Možda da i Cerak isto tako samo još širi. Mnogo lep leti kad se pozeleni i tako daje, znači ne bi izlazio uopšte. Meni prvi poljubac bio u 19. Opa. Tako da meni je on u srcu onako... ima sentimentalnu vrednost. Kakvu sentimentalnu vrednost. Pa eto, ajde, kao meni je bivša devojka odatle, tako da... Šta, iz 19. Ne, iz Ceraka. Da, da. Tako da, okej, imaš i ti emotivnu povezanost. Tako je. Ali da se vratimo na priču, ima razlike, znači jednostavno to je, primetiš jednostavno, nije sad, okej, ne vodiš ti sad računa koji je arhitekta u pitanju i tako dalje, ali vidiš. Pa baš vidno su vrlo slični, a opet kao krajevi su dva sveta različita. Pa pričali smo o tome, ne znam, naselje Gaj u Barajevu i 72. blok su skoro iste zgrade, ne znam... 71. 72. imaju iste zgrade, sad masa, mislim, to je tako se gradilo u tom periodu. Da, 45. i 70. identično. Tako je, identično. Identično. Znači, a opet dva sveta različita. Moraš da vodiš računa, baš. Mislim, ja volim da slikam Novi Beograd jer je dosta normalno fotogeničan i volim da slikam te ulice, ali baš moraš da vodiš računa šta fotkaš tu. Znači, ne daj Bože da fotografišaš nešto, ne znam, tema ti je 45. blok, a slikaš 70. Ma to je, ti si za... kao fejkuješ, kao, ma neće niko znati. Znači. Ti si, ma kako, ma nema šanse, to baš vodim računa. To baš vodim računa jer kao, znaš, ti si zakazao kao fotograf, kao izveštač ili šta već. Ako si nešto slikao pogrešno, a predstavio kao da je... Novi Beograd nisi još uvijek mnogo. Nisam, zato što mnogo ga fotografišu. Znam, rekao si mi, mnogo Rusa je došlo koji fotkaju. Ono, da. Bliska im je ta sovjetska arhitektura. Obožavam njihovu fascinaciju, naročito ovim blokom i blokovima pored.
odnosno 62. 63. i tako dalje. Ne znam, znači, nekako volim da slikam Novi Beograd, ali volim da slikam blokove koji se ne spominju, poput 72. Mm-hmm. Poput, ne znam, 19. Ima dosta dalje. Blokova koji su u senci. Ima. Nekih drugih većih blokova. Ima 30. I, dobro, 30. I ne baš. 30. I nije. Tipa, znaš koji su zapostavljeni podosta? 37. i 38. je okej, okay, ali ovo iza, ka studenjaku, ti neki među blokovi su, ja mislim, potpuno zapostavljeni. Dobro, pa 28. i 29. Ajde, da je televizorka, tu je i okej. Okay. Sa druge strane arene, potpuno zapostavljeni blokovi. Tačno, slažem se. Pa i ovde, mislim, ajde, nije blok, nije Novi Beograd, ali Stara Bežanija. Dobro, da, a Stara Bežanija već nekako ljudima u zaborav, ni ne znaju ništa o njoj, nekako. Ali meni, mislim, bila tu pre svega. Ja mislim da je tu bila kafana koja se zvala Novi Beograd, po kome je Novi Beograd dobio ime. Dobio ime, tako je priča. Da, tako ide priča, tako da je jako bitna za Novi Beograd. Ali da, slažem se s tobom, postoje dosta blokova koji su onako zaboravljeni. I to ti je interesantno za fotkanje. Da, mislim, ja volim stvarno arhitekturu i 61. 2. 3. i ne znam... i televizorki, slikao sam televizorki i tako dalje. Ali ne volim da mislim, ovo malo zvuči pretenciozno i prepotentno, ali stvarno ne volim da fotografišem nešto što radi svako. Jer kao... Zato si počeo trash turizam. Da, pa zašto se ja razlikujem? Da. Što bi ti, ne znam, pričao sad sa mnom ili kupio knjigu ili da ti ja slikam sve isto. I onda polazim iz te perspektive kao ajde malo stvarno nešto drugačije. I nadam se da uspevam to da uradim. To apsolutno. Reci mi, imaš neki omiljeni kraj koji si fotkao? Omiljenu priču? Omiljeni kraj i omiljenu priču? Pa ne znam, omiljeni kraj, ok, Cerak, opet Čukarica, Banovo Brdo. Pričam za fotkanje i za priču, ne lično. Aha, ne lično. Znači, omiljeni kraj koji si fotkao i omiljena neka priča koju si napisao. Omiljeni kraj koji sam fotko... Iz knjige ili generalno sa profila, što si sve radio? Lekino. Lekino? Da, znači Lekino je fantastično za fotografisa. Elena Kitić je skoro snimila spot, znači, mislim, nevjerojatno to ima veze sa mnom, ali Elena Kitić je skoro snimila spot baš gde sam ja fotografisa. Stvarno? Da, znači jako je fotogenično, baš kod CZ-a i tako dalje. To mi je onako... Ja isto na Lekinu, mislim, nisam zašao tri puta u životu. Obavezno obiđi onu zgradu kod preko puta Obilićevog stadiona. Jako zanimljivo za fotografiju. Bukvalno, ja imam tako neki kraj gde tako par puta nisam zašao u život. Ne znam, ono sad, okej. Okay. Nije me život nanosio na tu to, stranu. Pa, ne bih ni ja zalazio da nisam počeo ovu priču. A koliko si u stvari sad mnogo bolje istražio ceo Beograd? Ja ga, mislim, ne mogu sad da kažem da ga znam u potpunosti, ali ono, mogu sad u svaki kraj znam kako da dođem. Eto, to je prednost. Znači, tu ti je omiljena priča ili omiljena fotke, šta si rekao? Fotke. A priča? Priča mi je park kod Ekonomskog, znači. Da mu kažemo ime ili... Da, pa, mislim, znaju ljudi ko je. Park kod Ekonomskog, to je jedna od omiljenih priča, fabrika u Mladenovcu, Petra Drapšin. Mm-hmm. Petra Drapšin u Mladenovcu, to je onako naj... to jest najteže fotografisanje, zato što sam tu imao. Tu si imao taj problem. Problem. Ovaj, a s druge strane sam pisao iz perspektive radnika koji je radio u toj fabrici. Znači nisam ti ja sad pričao ko je Petar Drapšin, ko je, ne znam, šta se u toj fabrici gradilo i tako dalje, nego sam ti pričao priču običnog radnika iz te fabrike. Mm-hmm. I zato mi je onako dosta zanimljivo. Rekao si Mladenovac sad, znači krenuo si, zalaziš malo i... Nema, to je, mislim, ja to gledam kao BG, sad, to što neko kaže, pripada opštini. Ne, pripada Beogradu, mislim, Mladenovac, ne, Mladenovac, jeste, to je posljednja opština u Beogradu. Posljednja opština. Nećeš zalaziti hoću, van BG, pa odiš do Niša, do Novog Sada, Kragujevca, Kruševca. Ja, spominjao sam Mirata, on je iz Niša, jel me zvao da dođem. I ja bih stvarno voleo da idem i u Novi Sad, i u Niš, i u Kragujevac. Kragujevac ima fantastične zgrade, odnosno... To su onda kao posebni projekti za sebe. To može bude posebna knjiga. Da, to bi bilo onako malo i preambiciozno, ali da, to mi onako... Trash turizam, ono, 10 tomova. Dobrica Ćosić, brate, da. Pa imaš trash turizam, brate. Da, voleo bi. I, ono, ne znam, aerodrom. U Kragujevcu, to su fantastične zgrade. Mislim, za fotkanje. Za fotkanje, da. Nije sad baš prijatno. Ili Liman. Liman u Novom Sadu. Detelinara stara u Novom Sadu. To je ima tu materijala da ima kako hoćeš. Da fotkaš, da ne presuši.
Da, da. Fotkaš dosta grafite i pominjali smo generalno hip-hop kultura, grafiti. Si crtao grafite nekad? Mm. Ja sam kao klijent sam tagirao. Znači nisam Aha, sam tagirao. Potpisivao sam. Da, potpisivao sam se. Znači, to i dan danas volim da odradim. Možda ćeš i primetiti u posveti da je sličan rukopis. Ostala mi je nekako kao navika. Ali nisam grafite kao grafite crtao. A sam se jako interesovao za to zbog hip-hop kulture i znao sam neki moj komšija, baš bio ozbiljan grafiti crtač, pa sam gledao šta on to radi. I onako sam se zainteresovao dosta. I mislim da nekako i grafiti scena mora bolje da se reprezentuje, odnosno kako ti objasnim, mainstream mediji ih ne prikazuju baš najbolje. I mislim da je to ta umetnost je malo skrajnuta, zato što oni to gledaju kao vandalizam. I i na taj način kroz moju knjigu i kroz fotografisanje grafita sam želao da pokažem ej ljudi, vidi ovu umetnost, vidi ovaj mural, vidi ovaj crtež. U svakom kraju si neki grafit ili da, mural u fotku. Da, meni je to fascinantno. Ja to obožavam. Znači, od, ne znam, filma Style Wars iz 70... Da li jeste Style? Iz 78. ja mislim. Dobro, ne znam film. Znači, tu je... Eto i preporučio biti knjigu Jeff Changa, Ne može da stane, neće da stane. Znači, to je isto o hip-hop kulturi, ali o čuvenom grafiti crtaču Taki 183, tako se potpisivao. On je iz Njujorka, ovaj prvi koji je započeo. Prvi koji je započeo i mislim da je on ili neka žena. Ja mislim da je prva koja je nacrtala grafit na Kipu Slobode. On je poreklom Grk, ja sad... da ne ulazimo previše u tematiku, ali od tog filma iz 78. pa, a to sam gledao kao klinac, pa do sad uvek me to interesovalo. Uvek. Kako nikad nisi uzeti da crtaš? Pa možda jesam, ali to je onako malo bilo nevešto, a nisam u tom trenutku imao, da kažeš, ekipu za to. Znaš, moji drugari su onako se više ložili, ne znam, na fudbal, na, ne znam, basket, na proval i tako dalje, i onda se ja ostao jedin lik koji se, da kažeš, ložio na grafit. Kod mene, hvala Bogu. Meni je to pre fotografije bilo grafiti i hvala Bogu ono osnovno i bilo je nas koji smo hteli da crtamo i uzimamo, kupovali Happy Colore, pravili grafite, pa tek posle te faze mi je došla fotografija, ono, u život i krenuo se interesom za fotografiju, tako da ja kontam da nije bilo grafita, možda mi ne bi došla i fotografija u smislu interesovanja. To mi ono prethodilo. Pa kod mene je onako krenulo skroz obrnuto, ne znam, ja sam počeo da, meni se ono najviše knjižena sviđala i pisanje, pa sam onda se zainteresuo za grafite, a fotografija je došla tek na kraju. Uobličio si sve za fotografiju. Šta ti je interesantno kod grafita? Poruke ili... Ne fotkaš samo grafite, fotkaš i ono ispise na zgradama, na zidovima. Pričali smo o tome, znači to je meni najfascinantniji deo fotografisanja bilo kog kraja. Znači te poruke koje ti možeš da vidiš na nekom zidiću malom, u liftu, u hodniku nekom. Znači to je cijela životna priča ispričana. Znači od ljubavnih poruka do brojeva telefona, do Instagram naloga, do ne znam nija čega. I to onako nevešto nacrtano ili nevešto napisano, ali ti kad pogledaš to, znači ti možeš da saznaš sve o toj osobi, bukvalno, jer ne znam, tačno vidiš, mislim sam, ne znam u kom kraju to je, da li u 19. ili tako nešto. Mislim da se ono isti lik potpisivao, ali menio razrede. I drugačije se potpisivao. Majke mi, mislim da sam to video. Da sam video u 19. Tako da može da saznaš sve u svakom kraju, može da saznaš kroz to. Kroz grafite. Pa ako ne znaš gde si, značiš po grafite. Da, ima neki grafita koji stoje po 20-30 godina. Kako ne? I da ih niko ne dira divnim čudom. Tipa taj u 19. ono 19. ispis onaj. Da. Tu stoji, ako i dalje stoji, taj grafit je mislim 20 godina. Pa mislim da su mi govorili ljudi da je skoro obnovljen ili nisam baš najbolje razumeo. Ali imaš dobri grafita u 19. kada se spustiš niz stepenica dole. Znači baš od tog dela da je 19. Dobro. Imaš dole u tim nekim hodnicima. Kad se spustiš ka garažicama dole. Da, ka garažicama dole. Znači imaš ozbiljne ozbiljne murale i ozbiljne crtaže. Tako da, obožavam takve stvari. Pominjao si u Sremčici, da li u Sremčici ili u Železniku, da ima isto neki koji stoji otprilike od bombardovanja pa je tu i dalje? Od bombardovanja, da, kod mene postoji. Postoji u Železniku takođe. Mislim, okej, to možda govori i o pažnji, nepažnji
nekih ljudi ili govori o tome koliko cene tu umetnost. Sad, na dobro, tebe... sve to... Beli, sve to opisuje onda neki kraj, ljude u tom delu, a ti si sve to zabeležio kroz fotografiju. Pa da. Ti sad taj, mogu i da pregaze grafi, ti si ga, ti pa si ga zabeležio. ne bih voleo, ali... Naravno, da. Ali, ovaj, da, beležim to. Beležim ovu dekadu, beležim ljude koji trenutno prolaze, odnosno šetaju ovim gradom, sad šta će biti za 5 godina, 10, to već ne znam. Bilo je, kod Ade je bio onaj veliki zid sa grafitima, to je se srušio, to je nestalo sve. To je genijalno, to je, da, dobro si me podsjetio, znači baš sam bio fasciniran. Pošto sam iz Sremčice i 500 dana se prolazila tu, da i svaki put... Gledao si svaki dan. Kod Jugopetrola, znači meni je to bilo fascinantno. I ima dobra stranica, eto, preporučit ću, Days of Glory se zove. Kako, Days? Days of Glory, ali sa Z. Postavlja stara grafite, ne znam, iz 90-ih, početak 2000-ih. To je isto ozbiljno. I skoro je u Kvaci 22, ja mislim, bila izložba. Tako da, oživljava polako to. Mislim da ljudi... Ima kod nas i dalje te scene. Da. I tekako, tekako su aktivni. Bila je, i na Dorčule je bila jedna izložba. I opet imam utisak da to polako oživljava. Sad, da li sam ja zaslužan ili ne, to već nije bitno, ali postoji taj naboj da se vraćaš na ono što, na što si se ložio pre. Pa evo ti, ne znam, pogledaj šta je popularno, gde se sad snimaju spotovi i tako dalje. Svega će, toga će biti sve više i više. Sve više i više. Pričali smo i u Rusima taj neki socijalistički brutalizam i sve to. Eto, preporučio biti Arseni Kotov se zove, fotograf. Kako? Arseni Kotov. Dobro. I on ima, ne znam, o zaboravljenim gradovima u Rusiji, o mozaicima, o spomenicima u Sovjetskom savezu, odnosno u današnjoj Rusiji. I to se vraća polako. Sad, da li je to eksploatisanje siromaštva ili samo prikazivanje realnosti, to je na tebi. Da odlučiš kako ćeš da razmišljaš. Ali mislim da je to sad jako, jako popularno. Znači, evo ti idi, uđi na Instagram, pogledaj Reels, iskočit će ti, ne znam, od 10 klipova, bar 5 su blokovi i ona Molča doma muzika. Dobro, da, tebi je to vratno sad algoritam onako gura. Da, možda mi je algoritam gura, da, eto, ali... Ali ima. Obrati pažnju, postoje mnogo... Meni je iskočilo da Rusi sad rade ture po Novom Beogradu. Da. Koliko sad ti razmišljao nešto u tom kontekstu? Jesam, razmišljao sam, ali mislim, okej, neka rade ture, nemam ništa protiv, ali ovaj, malo je to onako i komplikovanije. A s druge strane, nekako mislim da bi onda moje pisanje bilo skrajnuto. Jer kao, ako nekako razmišljam da ako neko čita, svako će ga doživi na svoj način. I da će da ima neku svoju percepciju i da će da ima neke svoje uspomene i tako dalje. I sad ako bih ja odlazio i da išao tebi da pokazujem, mislim da ne bi imao takav utisak. Mm-hmm. Či bolje da neko vidi, pročita pa sam da. Da, to je. Možda će imati totalno drugačiji utisak od mog. I to je okej. Okay. To je okej, okay, da. Kako je došlo do same knjige? Ti si počeo celu stranicu i fotkanje i pisanje tekstova bez ono, ideje u glavi da ćeš jednog dana možda izdati knjigu. Kako je sad došlo do posle godine nešto dana rada? Pa prvo zaslužna je Zmaja, znači ona je isto grafiti crtač i ilustrator. Ona je isto izdala knjigu za Jež izdavaštvo i ona me prati. I nekako sam je pitao onako usput da li postoji mogućnost da izdam knjigu. I ona mi je samo dala broj Strahinje iz Jež izdavaštva. Okrenuo sam telefon, predstavio sam se, on je već znao ko sam i šta sam. I nekako to je došlo jako brzo. Znači, ne znam, mi smo se dogovarali u februaru. Ajde, okej, nije baš brzo, ali u maju je već izašla knjiga. Sa svim tekstovima, fotografijama. Možda brz proces. Pa, mislim, brz, 3 mjeseca. Pa da, ali ja sam imao sve spremno. Znači, ja sam imao, ne znam, tekstove, imao sam fotografije, on je samo meni rekao pošaljem i to i to. Ja njemu pošaljem. Doduše, morao sam neke fotografije ponovo da odradim. Što? Pričali smo, pa... Da zna publika. Da zna publika, neke fotografije sam radio telefon. Uh-huh. I to onako bilo usput. I za one... Za ljude koji ne znaju, znači ako se štampa, jako je drugačija štampa ako se oštampa preko telefona, odnosno ako se oštampa preko telefona. Tako je. Svi što ponavljao. Više sam ponavljao i odnosno čuveni DPI, odnosno ovaj je bio mali. Aha. I to bi jako bilo loše na papiru i onda sam morao da
da odem ponovo da fotografiš. Bilo je to posle. Koliko si morao tekstove da, da prepravljaš? Nije, mislim, ono, sad nisam ja sad, ne, nisam ja sad nešto ovaj, da se, da ne budem arogantan, ali nije. Nego... U smislu, da, kad se stavi u formu knjige, jer su kao svi funkcionisali takvi s Instagrama, iz opisa, da, u formi knjige, da, i to da, je sve da, bilo... Da, znači, nikakav, nismo imali poteškoća što se samog teksta tiče. Znači, samo smo, ja sam samo slao, fotografije su onako bile problem, dizajn ne. Eto, ovim putem bi pozdravio i Dunju koja je dizajnirala. Fenomenalni dizajn, tačno ubada ono suštinu. Da, skroz. Evo vidiš, ovo ti je fabrika, odnosno Petar Drapšin u Mladenovcu. Aha, to je u Mladenovcu. Da. A čekaj, ova zgrada, ova zgrada ovo gore? Ovo ti je fontana. Aha, to je fontana. Da, to ti je fontana. E, a šta piše ovdje, to nisam uspio da... Razbiti staklo, ovo je grafit, ovo je... A neću Urbanu, ja sam Njaks. Da, to je pesma. Ali THC. Fenomenalno kako se sve to uklopilo. Tako da ima tu raznih. Ovo je bežaninska kosa. Ovo je crveno. Kako bežaninska kosa? Ovo je zgrada, u stvari, ali... Aha, samo je izvučeno, da. Izvučeno je... A tag je čiji? Ne bi znao. Aha, isto izvučeno sa nekim potke, da. Rekao, nisi ti istagirao? Izvučeno, nešto. Nisam je istagirao, ali... Ima je kosa, fontana i Petar Drapšin u Mladenovcu. Predobro. A kako sad birali, što je rekao, fotke je birao izdavač, ti si mu poslao pa je on malo napravio neku selekciju, a kako ste ono redosled? Koji kraj će prvi, koji kraj će drugi? Pa išlo je azbušnim redom samo. Imao je 52 objave, postoje u knjizi, znači što se kaže kao godina, ali išlo azbušnim azbušnim redom išlo. Znači niste predavali na nekom kraju? Ne, ja sam samo malo onako bio, ne znam, ono, hteo sam možda jedan kraj da se ubaci, izdavač možda nije žela jer ima, ne znam, previše Novog Beograda u tom trenutku, što i razumem donekle. Pa su neki kraje bili izbačeni, pa se, ne znam, ubacio, na svu sreću ubacio se Rafa, pa se i tako, znaš, nekako smo, malo smo hteli da ga ušaranimo, da ne bude skroz o krajevima, ali ja više insistiram na tome da ide kraj u celoj priči, do duše normalno poslušao sam svog izdavača i to jako brzo je eksplodiralo i onda sam ja otišao u Tursku da radim. Tebe nije bilo ovde neko vreme? Da, nije me bilo, da li je to moja neka greška ili ne, jer je trebalo onda odmah da odradim i promocije u knjige i tako dalje. Da, imao si u Drvo Javorovo, bila je promocija knjige? Jeste, bila je lepo, super je bila, eto, Drvo Javorovo je isto legendarna kafana, znači tu su bile ozbiljne rep žurke svoje vremeno, a i sad, a na stranu to je bilo tek u oktobru. Da, to je bilo tek... Promocija? Da. Ali ti si u maju... A ja sam u maju otišao. Izašla knjigu. Da. Ne, kada je izašla knjiga? Maj? 25. maja je izašla knjiga, a ja sam već uveliko bio van zemlje. Knjiga kada je izašla, ti si već bio van zemlje? Da. Ejh. Bio sam van zemlje i onda kad sam... Kad si prvi put uzao primjerak u ruku? Uzao sam u Turskoj, ali prvi put sam video primjerak u knjižari, da sam video prvi put, to je bilo... Mislim, skoro, pre mjeseci. Raspodno se tiraš već. Nije, pa, okej. Da, skoro. Ali, prvi put sam vidio, ne znam, pre mjeseci i po dana, otprilike. Koliko je već knjiga prodata, otprilike? Pa ne znam, to moram da pitam izdavača, ali mislim da je ono, ako tiraš pri kraju, tako da... Tiraš je bio 1000 komada, skoro 1000 knjiga je prodato. 1000 knjiga o nečemu što možda neko ne želi da vidi. Eto, to je možda i paradoksalno. Da, potpuno. Da ne želi da vidi siromaštvo i tako dalje. I neki ljudi su to kupili i sa zadovoljstvom čitaju. Mislim, hvala im na tome, naravno. Nastavit ću to da radim, ali opet vraćam se ono da mislim da su ljudi željni toga. I da će sve toga biti sve više i više. Jer postoje ta neka zasićenost glorifikacijom nekih stvari i postoji zasićenost ne lepim, daleko od toga, volim i ja lepu fotografiju, ne volim ni ja samo da sedim u kraju i tako dalje, ali postoji ta neka zasićenost na mrežama gde si žive savršen život. Eto, to je nekako... Ajde, prikazana druga strana. Da. Kako je tebi bio osjećaj kad si uzao onu knjigu u ruku i kao... Gledaš, ipak kad si ištam, pa mislim da dobijem mnogo veći značaj. Da, ja sam... Kakav ti utisak bio? Pa prvo nisam mogao da verujem da se to dešava. Znači, meni je Strahinja rekao bukvalno preko telefona, ti imaš knjigu. Znači, ja sam rekao, ja sam trash turizam, da li si čuo za meni? On je rekao, da, čuo sam za tebe. Rekao, hoćeš da radimo knjigu? I on je meni samo rekao, računaj da imaš knjigu.
Ja sam rekao, molim, šta? To je bio februar mesec. Rekao, kakva knjiga, šta? Nisam, stvarno sam želeo to da, da se sprovede u delo, ali da stvarno meni neki izdavač kaže u startu imaš knjigu, nisam očekivao. I onda se to brzo rešilo, ne znam, pošto izdavač je paradoksalno iz Novog Sada, ovaj, tako da izdavač iz Novog Sada izdaje knjigu o Beogradu, to je opet onako malo, što bi on, što bi Strahinja rekao, punk, ovaj, tako da smo to brzo to sproveli, nisam mogao da verujem da je to krenulo i da su ljudi bili oduševljeni i da su kupovali knjigu i da to sve jako lepo prošlo. Nekako, ne znam, ja sam to radio samo za sebe, to je kao neki moj hobi, nešto šta sam ja zamišljao na početku i pretvorilo se u ovo. Ovdje ima koliko smrkli, 52 teksta i jedno dobrih, pa znači sigurno 150 fotografija minimum, ako ne i do 200. Minimum. Ako svaka ima po 3 fotke otprilike minimum, negdje ima po 4-5. Tako je. Sad, ozbiljna zbirka ono, u Beogradu. Ozbiljna zbirka. Nadam se drugi deo da će biti onako još... Je li to u planu, u izradi? Pa nekako nije još uvek zbog raznih faktora, ali ja onako polako pripremam teren za drugi deo. Ali već praviš reportaže aktivno? I to i moj pristup fotografije se drugačiji. Šta si promenio? Pa više sam onako... mislim da će da bude skroz drugačiji tip fotografije, u smislu da će ići preko cele strane. Aha. Da će ići preko cele strane. Sad, to je neka moja zamisao. Ili će biti možda potpuno ovako kao što je sad. Ali to sam zamislio i zamislio sam da onako malo bude estetski skroz drugačije. Da imaš baš kao katalog. Znači da možda malo bude manje teksta, a više fotografije. Mm-hmm. Znači više fotke. Da. Si razmišljao o drugačijem formatu knjige ili bi ostao u ovom formatu? Pa iskreno nisam ni razmišljao, tako da... Možda bilo dobro ako ostane više knjiga pa da budu sve u istom formatu, mogu se naređati. Da, ako, da. Sa strane, treš turizam. Ali volim da eksperimentišem i volim da se igram i sa dizajnom i sa pristupom kako bi napravili taj drugi deo, tako da ne znam još uvek. Znači, nekako samo onako u okviru, neki kostur cele priče da možda će imati više fotki nego teksta. Tako da to mi je onako zamisao. E sad, kad će bude, da će krajem ove godine ili početkom sledeće, odnosno da će biti krajem 2024. ili početkom 2025. To već znači, definitivno da možemo da očekujemo i drugi deo. Da, definitivno. Definitivno će postati drugi deo. To je za Beograd, pa ćemo onda Niš, Kragujevac, Novi Sad. To bi baš voleo. Sve ostalo. Da, to bi baš voleo. Mislim, uđeš ono u knjižaru i vidiš sad. Mislim, ne znam, kakav ti još je bio kad si došao ovde pa si ušao u knjižaru, sad ne znam, u kojim je sve knjižarama, gde ljudi mogu da kupe? Ne znam, Laguna, Vulkan, ima ih svuda. Tako da, u centru grada ima i u knjižari kod Srpske akademije i tako dalje. A mogu da poruče i na izdavaštvu, direktno ježi izdavaštvo, ali da? Ježi izdavaštvo, znači mogu to da poruče isto. Tako da. Kakav ti se bio kad uđeš u Vulkan, ono, koliko si puta ušao u Vulkan, kupiš neku knjigu i sad ulaziš i kao... Mislim da bi to bilo najčudnije od svega. Znaš, vidiš svoju knjigu, vidiš svoje ime i prezime, ono, tu i... Tu je, kako se zove, u centru grada, odnosno kod konja, onaj Vulkan, i tu stoji dalje moja knjiga i to mi onako... I kad se vratio iz Turski, kad sam došao i šetao sam tuda, i stvarno, čovječe, vidim svoju knjigu u izlogu. Rekao, šta je ovo, brate? Znaš, kao, da li je to ili kao, o čemu se radi, nije mi baš bilo najjasnije, znaš, da je toliko dotaklo, da su moji tekstovi toliko dotakli ljude i moje fotografije, da je neko odlučio da izda knjigu i da moja knjiga sad stoji u izlogu. To je onako meni bilo... Trebalo mi je dosta vremena da se naviknem. Procesuiraš sve to u svojoj glavi. Dosta. Koji su ti neki možda dalje planovi još? Vidim, zašao si malo i u video format. Jesam, to je zahvaljujući ono, mom drugaru Aleksi, koji se onako dosta trudi i moje neke ideje da sprovede u delo. I naravno, na njegov nagovor, jer je jednostavno Instagram... Algoritam je takav da više ceni Reelsove, tako da ću se malo fokusirati i na to, a dalji planovi su mi da nastavim ovo što radim, naravno da što pre izdam drugi deo i još nešto snimam što još uvijek nije za javnost, tako da nadam se da će
početkom sledeće godine, neki februar, mart, da to izađe. Znači tu je još neki projekat. Yes, što nećeš da odaješ, dobro? Neću da odajem. Nadam se da krenulo je to svojim tokom, ali nadam se da će izaći u februaru, martu otprilike. Odlično, to ćemo, jedva da čekamo. Recimo neki savjet za kraj, za sve možda fotografe koji hoće malo da izađu, da se prošetaju svojim krajem ili tuđim krajem, da ufotkaju nešto. Savjet? Pa sad, savjet. Pa samo da se ne obaziru. Da se ne obaziru na komentara, da se ne obaziru na da li je, ne znam, mislim, ja sam ne mogu da kažem da sam odličan fotograf, imam ja mnogo da radim na samom pristupu, ali da se ne obaziru na komentara, da li je fokus loš, da li je da li si ovako slikao, da li si onako, da se ne obaziru na, da radiš ono što što misliš da si ti. Znači, da što predstavlja tvoju ličnost, što predstavlja ono što se tebi sviđa, i naročito za street fotografiju, nemoj samo, eto, za street fotografiju nemoj samo da lažeš, doslovno, nemoj da lažeš, nemoj da, što bi rekli reperi, nemoj da fejkuješ funk. Tako da, prikaži ono što jeste. Prikaži ono što jeste. Makar bilo nešto najgore na svetu, prikaži ono što jeste. I više će te ceniti nego da ti tu nešto ulepšaoš. Nije mi jasno, na primjer, street, mislim, naravno, nema tih street fotografa, ja mislim, ali neki street fotografi ili fotografi ulepšavaju nešto što je street. Mm-hmm. Onda to više nije real. Da. Znači, samo, eto, izađi na ulicu, izađi napolje, uzmi fotoaparat, stavi ga oko vrata i samo fotka. I nešto će izaći iz toga. Danilo, hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala tebi. A vama, dragi gledalci i slušalci, hvala što ste ostali sa nama do samog kraja još jedne epizode Halogenid podcasta. Nadam se da vam je ova epizoda bila interesantna i da je možda nekoga i zainteresovala da stavi sluške u uši, pusti neku muziku i da se malo prošeta po svom gradu, da ga doživi nekim drugim očima i da ga ufotka. Obavezno se subscribeujte, zapratite nas na društvenim mrežama i obavezno ostavite komentare ispod. Šta vam se svidelo, da li imate možda neke savete, kritike, predloge za nove goste, tako neke sugestije. Tako da vidimo se za dve nedelje u novogodišnjoj epizodi.